Węgierskie Piwo wam przedstawia. Halo, Živane, jel me čuješ ti? Nemoj slučajno da si platio. Ništa ti neću refundirati, jel me čuješ? Dobar dan. Nemoj slučajno da plaćaš. Ma zaboli me! Koristi druge alternativne pravce. Dolmom idi polako, vozi i stičeš do Kovilja. Ha, razrovano od kiše. Pa šta ako je razrovano od kiše? Pa ovo je Vojvodina, nije ovo Majdanpek sa rečicom pek. Snađi se, improvizuj. Prebaci se preko... Ne zanima me. Maskiraj se. Ne dam im 60 dinara. Čitaj mi susada, ne dam. NDMA! Jel me čuješ? I ne zovim više. Mamicu, pokvarenu bezobrazno. Staj, nema više fraj autoputom, a? Pa si joj ti taj bezobrazno? 60 dinara. Mamicu im bezobrazno. 60 dinara do Kovilja. Pa kako to moguće? Pa ja tamo poslujem, čoveče. Ja na mesečnom nivou barem 10 puta Živan razvozi piliće u Kovilj. Šta treba da bacio svaki put 60 dinara? Sjeđu mi baš koliko je to. Otvorena Vitičesta Zagrada 60 puta 10. Znak jednakosti, zatvorena Vitičesta Zagrada. Znak jednakosti, ne, C. Otvorena Vitičesta Zagrada. 10 puta 60, znak jednakosti. Da. Pa ne može ovako da se radi! Pa ne može ovo da se radi, ovo nije normalno! Ali vi računate u jednom pravcu. Znači, ovo mora i da se vrati. To je još 60 dinara. Shvatate to, stavite odmah pored Vitičeste Zagrade puta dva. Ne stavljam puta dva. Kako? Pa u povratku ne plaća. Šta je s tobom? Pa nisam lud. U povratku ne plaća. Savije se i prođe ispod. Šta? Motor prodao Japenac, nema više Japenca. Ni BX-a, ni Japenca, ni ništa. Uzeo je Tori, to je onaj mali motor Volinski. Znam. Niži je od rampe i samo proleti, ali kad ide tamo, kad je natovaren pilićima, onda ne može. Onda ne može, moram da im plaćam svaki put 60 dinara, a idem tamo sigurno 10 puta mesečno. Na mesečnoj bazi radim svima 10 puta, to znači... Otvorena Vitičesta Zagrada, 60 dinara puta 10 puta mesečno. Zatvorena Vitičesta Zagrada, znak jednakosti. A ne može ovo. Ovo ne vredi, ovo ne može ovako. Ne može da se posluje više. Šta je ovo, skirol? Šta će ti skirol? Skate! To je moj stari skate. E, šta sam radio ovdje ispred SNP, kad se setim. Ma ništa, uzem ga našeg u podrumu. Rekao, ajde, odnesemo ovom Ediju, Magdinom, mlađim bratu, pa neko on vozi, šta ćeš? Ti bi da se voziš unutri dok mali vozi napolju. Otvorena Vitičesta Zagrada, 60... Molim? E, proradio onaj radar što nije radio 99. koji je tamo Vranje Leskovac što pokriva. I neka. Mislim se, koji si Ivonja vozi 170, 180, neki plati lijepo, neki ide u državni budžet, kad hoćeš da se bahatiš po autoputu. E, tako. Šta će nama u državni budžet? Šta? Pa pun je državni budžet, zar ne? Pa su skinuli plate, su skinuli penzije, pa pun je državni budžet. Ovi vaši su još izmislili 30 nameta, pa nema potrebe više, šta? Koji moji? Tvoji! Koji tvoji? Ti što naplaćaju putarinu do Kovilja 60 dinara. A idem 10 puta mesečno tamo. Na dnevnoj bazi skoro gubim... 10 puta... Koji? Pa što moji? Kako je? Strašno! Neverovatno šta se dešava. Ti tvoji, eto ti što stavljaju namet do Kovilja. Sram i bilo da im bude sramota. Koji moji što pri... E, neka su vam naplatili. E, neka su vam sve naplatili i neka ide u državni budžet to što vi plaćate. E, neka. Hoće on da se vozi, dečko, hoće. Austrija, Mađarska. Tamo je u redu biljeticu platiti, tamo je sve to u redu. A u Srbiji kad treba da se plati, njemu je skupo. E, neka su ti naplatili. Tamo je i u redu biljeticu platiti. Jeste, u redu zato što imam bar dobar put. Ma nemo. Znači, ja tamo kad platim, ja znam da me čeka 6 traka, mogu avionom da idem od Beča do Budimpešta ako hoću. Jeste, tja, a ovdje bi trebali koliko rupa ima na... Vozim ko slalom po autoputu. Pa svuda ima rupa, šta je? Pa nema svuda rupa. To svuda ne rupe na putu. Ovdje treba, odmah da vam kažem, na naplatnoj rampi nama da daju pare, da amortizujemo vozila koje smo uništili. Pa nemo. Jeste. Pa šta ima ne rupe, ima ih svud nema, gdje nema udane rupe. To je normalno na putu. Šta je normalno? Saobraćajnim. Gde ima rupa u Evropi? Ima. Gde? Ajde, gde? Gde? Ima i... Gde? A šta si ti uopšte se, šta tebe to dodiruje uopšte kad se voziš gdje hoćeš i kad dođeš, jel? Što tebe rupe dodiruje, imaš bracnog džipa onog, možda se vozaš kad dođeš. Za vašu informaciju to nije džip, to je SUV. Ti jesi SUV, brat sigurno nije. Brat pomazuje polusintetiku, a ti ne. A kad vozi već nek plati. Ma nemoj. Šta, Batajnica i Banovci, besplatno, a mi treba da plaćamo naš Kovilj 60 dinara u jednom pravcu, pa je to pošteno? Tako je, nije. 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 Pa nije, ja kažem ja da je sve pošteno. Nikad nije sve pošteno. Ali čim se to ljudi vide, ispravit će to i gotovo. Ma, ljudi vide, ispravit će. Dok ti ljudi vide, ja ću izgubit koviljsko tržište. A ne, čekam dan.
Samo čekam dan kada će tebi u vjeterniku da uvedu pa da plaćaš uvedu. U jednom smeru pa 60 dinara. Pa da vidim ko ćeš pesmu onda da pevaš. Neko uvedu. Ja ću onda prodat Ladu i tako mi je uvijek bila želja u srednjim godinama da vozim motor. Kupim lijepo tori, mali, mogu s njim ispod rampe, velika su mi djeca, tako mogu Milicu da tovarim na motor i mi zajedno idemo. Avantura, čača i čerka, boli nas ćošak. E, da, da ti ja Maša kažem. Maša i Medved. Šta, pa Maša i Medved, pa Medved je dobar čovjek, stanje. A, da ti ja još nešto dodam. Ako je čovjek snalažljiv, a ti razmišljaj, onda se snađe i gotovo, da ti ja kažem. Aj, joj, ja zaboravio. Milici moram, OKK, imamo ljekarski pregled u ovom OKK klubu. Sada vam kažem, njeno. SUV je tip vozila, koji nije džip. Halo, da, glavni arhivar Trčvrkom Đoži privezi. Šta, Živane, si proleteo? Šta? A, jao, jebem ti. Šta, pa, jebe mi se za kolena, kako nisi procenio? Izdero si kolena, baš me briga. Pa jesi mogao da proceniš? Ma nosi se. Šta je bilo sa Živanom? Drumska mafija, eto šta je. Spustili su rampu 20 cm niže. Zakucao se torijem, kaže izderao sam kolena. Ne, ne može. Ne može da se radi ovoj zemlji. Ne može privatna inicijativa ovdje, ne može još od Broza. Šta sada nađem? Šta sada nađem? Koje vozilo manje od torija ja da nađem? Evo ti mi reci, ti si pametan dečko. Evo ti mi reci. Živane, jel me čuješ? Kako su ti kolena? E, jel znaš ti da voziš ski roll?